Pre nego što je diplomirala, prošla je crvenim tepihom Kanskog festivala sa ekipom filma Panama, koji je 2015. godine bio u glavnom programu. Za ulogu u tom filmu dobila je posebno priznanje na festivalu Cinema City u Novom Sadu, nagradu Carice Teodora na filmskim susretima u Nišu i nagradu za najbolju žensku ulogu na festivalu Life u Leskovcu. U tom trenutku ima 23 godine i nekoliko dobrih ostvarenja u pozorištu i na filmu. Jovana Stojiljković se od malih nogu pripremala za svoju profesiju. Od drugog razreda osnovne škole pohađala je časove glume u školi Nenada Nenadovića. Sa 11 godina dobija prvu ulogu u TV drami Mali položajnik. Diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Dragana Petrovića Peleta. Uz diplomu dobila je nagradu Mate Milošević namenjenu najboljem studentu glume. Zatim je završila postdiplomske studije. U januaru 2016. postaje član ansambla pozorišta Telje 212, gde je prethodno igrala u više predstava. Igra i na scenama drugih beogradskih pozorišta. Ofeliju u Hamletu sa Nebojšom Glogovcem u Jugoslovenskom dramskom, Sofku u Nečistoj krvi u Narodnom pozorištu. Zapažene uloge tumačila je u serijama Senke nad Balkanom, Jutro će promeniti sve, Južni vetar. Maestralno igra naslovnu ulogu u filmu i seriji Vera. Transformacija naivne i radoznale devojke u ženu koja se u vreme Drugog svetskog rata opasnim igrama bori za život i njeni odnosi sa ostalim likovima ovde su upečatljivi i snažni. Jovanina gluma i posvećenost su u velikoj meri doprinjela uspehu ovih ostvarenja od do tada gotovo nepoznatoj istinitoj priči trostruke špijunke Vere Pešić. Bila je to još jedna potvrda izuzetnog talenta ove glumice. Jovana stalno radi na sebi, istražuje, posmatra, napreduje svakog dana. Veruje da je rad najvažniji, da se talent bez rada gubi. Pored marljivosti koju neguje od studentskih dana, kaže da je važan faktor za njen uspeh i sreća. Samokritična je, uvek nastoji da bude bolja, da ne uđe u manir ili fah. Skromno kaže da je ovo još uvek početak i da je u glumi najvažnije trajati. Ona na sceni i pred kamerama blista zbog prirodne, uverljive, harizmatične i dirljive glume. Nenametljivo je lepa. Njena priroda nosi jednostavnost, izrazitu smirenost i toplinu. Ne pravi famu od sebe i svoje karijere, ne mistifikuje svoju profesiju, ne izigrava medijsku zvezdu. Samo se kaže bavi poslom koji voli. Veruje u ljubav prema svemu i svima. I u to da je ljubav naša iskonska potreba sa kojom se čovek osjeća baš onako kako jeste stvoren, u ljubavi i miru. Moj prvi susret sa pozorištem je bio u dečijem pozorištu Boško Buhačini. Mi se mama me vodila na dečije predstave, naravno u različite dečije pozorište, ali ja pamtim to pozorište pošto mi je nekako repertoarski, čini mi se, najviše odgovaralo ta vrsta bajki. I sjećam se da sam kao dete zapravo bila prilično ozbiljna kada sam u publici u gledalištu, dok su druga deca, što je prirodno za decu, navijala, komentarisala. Ja sam nekako to gledala sa jednom ozbiljnošću za dete, specifično, a s druge strane sam se divila toj koncentraciji. Osjećala sam da tamo na sceni postoji neka specifična koncentracija i da ja ne smem da smetam. E onda, kako sam bila zapravo i nestašno dete, kod kuće pravila predstave, imitirala i gluma me uvek zanimala i vukla negde, onda sam čula za školicu glume Neše Nenadovića i poželjala da budem član te školice glume i da vidim šta je to sa druge strane. Onda je to zanimljivo da sam zapravo u to isto pozorište Boško Buha kroz školu glume Neše Nenadovića ušla na onaj drugi ulaz koji je vezan samo za glumce i ljude koji su zaposleni u pozorištu. Eto, to je neki prvi moj ulazak i zainteresovanost za pozorište i glumu. Mlada dama, to smetno, daj mi tu ovo. Prvo, mrzim kada mi se obraćaju sa mlada dama, i drugo, to nije lopte. To je moj pas. Tata. Da njega ovde nema, ne znam šta bi pravila. To je odredilo da sam ja opsednuta na jedan poseban način pozorištem i glumom. Ali, s druge strane, nisam bila sigurna ja i nikada nisam maštala, jesam, ali nisam znala šta će biti moja profesija. A kroz školicu glume kod Neše Nenadovića ona mi je pričala šta znači studirati glumu, ako nas to i zanima. I ja sam se u tu ideju zaljubila da jednog dana stvarno upišem taj fakultet, jer ništa drugo me ne zanima koliko to, i da se oprobam
kao student glume. Jer, mislim, i kad sam studirala glumu, pisala sam odmah po završetku srednje škole kod profesora Dragana Petrovića Peleta, Fakulta dramskih umetnosti, ali tada, tokom studija, nisam razmišljala u pravcu da li je ovo konačno. Čudno je to, ali sam uvek ostavljala taj prostor da nekako kroz rad i različite iskustva će se definisati moj put. Jana je bila divna, ali nisam očekivala od nje da shvati da uloga malog polaženika koji se pojavljuje tek u poslednjoj sceni i kaže jednu jedinu rečenicu. Nije baš nešto što sam očekivala ceo život. Bila sam zahvalna što je moja generacija takva. Mi smo stvarno se trudili, bili smo poprilično odgovorni i trudili smo se da upijemo što više tokom te 4 godine da bi iskoristili sav potencijal studiranja. Da, tokom akademije svakog dana se suočavamo sa tim šta znači ako imate sreću i radite puno radno vreme glumce ili glumice, a to podrazumeva 12 sati neprekidnog rada, da li na snimanjima ili u pozorištu, tokom proba, pa onda nas čeka ta kratka pauza do predstave koju igramo svake večeri u 8 časova. Tako da tu se najbolje nauči i osjeti šta znači umor, pa i kada smo umorni i kada ne znamo tačno šta radimo, da opet nađemo fokus i koncentraciju na ono što je zadatak. A s druge strane je divno što su to neke godine, kada svi zajedno sazrevamo, kada se upoznajemo na neki novi način sami sa sobom. I pošto je u glumi neodvojivo ono što sam ja i šta me zanima u ovom trenutku sa tim kako ću nešto igrati i kako ću predstaviti neki lik i odigrati. Tako da je zanimljivo za te godine da se tu formira ono prvo znanje i ono što je dobar temelj. Pitanje identiteta i ličnosti je onako i kompleksno, ali sa druge strane, upravo ovo što sam malo prije rekla, neodvojivo. I mene je formiralo koliko, ajde da kažem, ono što sam ja i što je moj život, neka iskustva, s druge strane, koje su samo moje i lična, ali sa druge strane, upravo druge umetnosti u glumi, neposredni partneri i saradnici, a kada sam u gledalištu i kada sam na sceni sa njima, su i tekako me formirale kao kolegu, ali i kao Jovanu koja je glumica i ono što jeste danas. I to neprekidno se menja i dobija nove neke dimenzije i raste. Nikada nije jednolično kao što se mi svakog dana menjamo i nešto novo spoznajemo sebi. Mislim da i kroz profesiju ja se bar trudim da uvek nešto novo doživim, tako da formiranje nije završeno, ono i dalje traje. Ti mi kažeš da sam lepa, da ljubav nije slepa, da me tvoje oči vide i kad sanješ san. Ti ja, mi smo čudna srca dva, ja bih htela da te ljubim sve do pola dva. Ti ja, mi smo čudna srca dva, ja bih htjela da te ljubim sve do pola dva. Mlad glumac, kada izađe sa akademije i suoči se sa prvom ulogom u pozorištu, a meni se to dogodilo paralelno u pozorištu Boško Buha i Ateljeu 212, gdje sam igrala predstavu u Sanletnje noći i Kazimire Karolina. I tu je jedan stid, nesigurnost, s druge strane želja da se pokaže i ne pogreši. Ja baš nekako poštujem institucije i svako pozorište, samo da nekako ne pogrešim i ne ugrozim ovaj sklad koji postoji. Sada se smijem zato što je to dobro i važno nekako da postoji to poštovanje, ali sa druge strane ne treba da to koči i ugrozi slobodu mladog glumca. Tako da sam imala sreću da sam bila u okruženjima koje su stvarno dobronamerna i imala sam saradnju sa divnim kolegama koji su razumeli kako se osjećam i koji su me podržali i učinili samo boljom u tom trenutku. Tako da, pamtim da je bilo stresno, ali sa druge strane i to su bile uspešne predstave i mnogo toga sam naučila i
Sad ima tu i dalje nekih primjera koje sam kroz par godina, kada sam mislila sam nešto svetlo, da sam shvatila da ipak nije to to do kraja i da uvek može nešto novo da se nauči. Ja osjećam da je to isto i neodvojivo i volim i srećna sam što imam priliku da radim i da, to jest da igram u pozorištu i da sam član ansambla Atelje 212, da sa druge strane snimam. Važna je koncentracija, snimanje je čekanje, a postoji ti neki kratki segmenti kada, i trenuci kada treba da se osvoji ono neuhvatljivo, autentično i neponovljivo. A u pozorištu smo tu pred tom salom koja je baš te večeri, taj sklop ljudi koji je kupio karti, koji je tu sa nama i tu delimo nešto što smo vežbali i što je, gde je mnogo bio značajniji, duži proces prosto nego pred neko snimanje. Nije svako za scenu jer je teško, jer je, ja i dalje imam tremu pred pozorišnu predstavu i uzbuđenje, ali sa druge strane jako je važno koncentrisati se i biti tu u tom trenutku sa partnerom i to je nešto što je neprocenjivo iskustvo za svakoga ko je u publici i zato mislim da pozorište ima tu težinu i snagu koju nema nešto, prosto nikada neće se pojaviti nešto što može da zameni taj osjećaj katarze te večeri. Pa mnogo si mi stidan ako hoćeš da se ženiš. A ti bi vidim tela. Pa tela bih. Što da ne bi tela? To je mesto gde je sve moguće, gde svi imamo prećutni dogovor da je ovo sada glumci igraju neke uloge koje je neki reditelj režirao. A s druge strane, želimo da verujemo mi u publici, mi na sceni, da je to neuhvatljiv trenutak najistinitiji i da se samo sada dešava tu kao da je isečak nekog života, jel? I mislim da zbog toga, jer mi prirodi ljudskoj volimo da znamo da nismo usamljeni u nekim problemima, u nekim razmišljanjima ili da se nasmejemo, potrebno nam je nekada neki duhoviti isečak života koji nam možda u nekom periodu fali u svakodnevnici. Tako da je to jedno posebno mesto razmene i spoznaje i ja sam stvarno zahvalna što imam priliku. To meni dođe nekada i kao terapija kada odigramo dobru predstavu i kada se dogodi to nešto među nama na sceni, sa publikom naravno koja to prepozna, onda je to veće od bilo čega. Često i kada bi igrala neku epohu, pa sada šta znači, kako su se nekada ljudi ponašali, mislim da bi bilo čudno danas da savremena publika dođe u pozorište i oseti nešto što nije istinito. Dakle, najvažnije je biti istinit i pratiti duh vremena. Mi smo primljeni, moja generacija, nas nekoliko je primljeno gotovo u isto vreme u ansambl Atelje 212. Mi se svi dobro poznajemo, ali je važno što provociramo jedni druge, ali sa puno ljubavi i razumevanja i da budemo bolji i da nekako tražimo jedne drugih ono što nešto više, ajde, tako da kažem. I tu nema nikakve sujete, što može da se veže za ovu profesiju lako, ali kod nas toga nema i na tome sam baš zahvalna što imam takve partnere i kolege u pozorištu. Ja ne čujem, sine Marko, ja ne vidim, sine Marko, vatricu zapali i rukicu na čelo stavi. Postoji to neko uzbuđenje čitavog dana kada znam da uveče igram predstavu. Prosto sam svesna da skupljam koncentraciju i pažnju za taj trenutak. Naravno, ponavljam tekst ukoliko dugo nisam igrala predstavu. Volim da dođem malo ranije, da se okupim sa kolegama s kojima ću deliti scenu te večeri. I to baš pamtim savet kolege Vlaste Velisavljevića dok smo igrali predstavu Hamlet. On je podelio sa mnom nešto što ću
za ceo život pamtiti i prenositi. Jer nekad se ne osjećamo da nam je dan. Imali smo nešto tog dana strašno ili nešto, neku veliku radost, pa nam i nije do pozorišne predstave, a mi smo ti koji smo na sceni i moramo da ispunimo taj sadržaj. I on mi je tada rekao da ne bežimo toga kakav mi je dan, nego naprotiv, da to osjećanje iskoristim. Neće to biti nešto drugačije od onoga što je dogovoreno rediteljski, ali će biti posebno autentično i neuhvatljivo. I to sam zapamtila i to stvarno primenjujem, da ne bežim, koncentrišem se, ali dođem sa svim onim što trenutno nosim u sebi. Šta vam je to? Tražim jedno dete. Otac ga je oteo od majke, a majka se ne sjeća kako se otac zove. O, to dosta govori o njegovim kvalitetima. Imate li dalje neke podatke? Ime oca, štenica, mesto rođenja? Imam ovde ime deteta, ime majke i očevog oca. A zato su sva imena Petar. Da. Dobro, pogrešan pristup. Pođite za mnom. Nekako je jednostavno i ne volim ni ja da se mistifikuju stvari vezane za glumu, samo je jako važno biti u fokusu, biti koncentrisan. I paralelno sa tim, glumac mora biti obrazovan. Glumac mora da poznaje šta se danas dešava trenutno u svetu ili u društvu. I glumac sve to mora paralelno da neguje i nosi sa sobom, jer to je ono što se ne vidi, ali nekako publika to dobro osjeća. Alo, ženo. Milorad i ja se volimo. Mnogo. Ma kako da ne? Pa da. Volite se. Volim. Ma gde je taj tvoj Milorad kad se toliko volite? Pa rekla sam ti već, ja sam mu rekla da me sačeka dok vam ne kažem za našu situaciju. Mm-hmm. On me sad čeka negde. Sve te uloge koje sam igrala su na neki način deo mene. I to je ono što volim i da demistifikujem kad pitaju šta imaš u te uloge. Pa svega tu ima onoga što je moja, a s druge strane ništa i nije do kraja. Tako da, eto, na taj način i pristupam tome. Zofke, beži, dete. Idi, ostavi ga, ubiće te. Neće! On me voli. Da te bije, od ljubavi. Ja sam kriva. Ja si ti nesrednice kriva. Da! Ja sam kriva! Ja i moja nečista krv. To je prvi put da sam imala toliko prostora i posla i poprilično sam štreberski pristupila. Zanimalo me je od toga kako će reditelj, na koji način. To je jako važno za bilo koji proces, da li u pozorištu ili na filmu ili seriji, da svi znamo koju priču želimo da ispričamo. I zato jeste kolektivni čin. I ako smo svi dobro to razumeli i dali sve od sebe, onda mislim da to nešto što može da bude dovoljno uspešno. Tako da mi je bilo da me zanimalo šta reditelj želi da kaže ovom pričom, koji su sve elementi fikcija, koji istorijski, pošto nisam dovoljno znala ko je Vera Pešić bila. I naravno, partneri, odnosi. Imala sam mapu kada je šta u Verinom životu važno. Pratila sam to nekako svakog dana, iznova posle snimanja. Trudila se da ispratim neku liniju koja je dogovorena unapred, a da opet, s druge strane, ostavim prostor da se na snimanju dogodi onaj moment koji ne može da se isplanira. To su scene sa kolegama i ti neki momenti koji se pamti, zašto mi volimo iznova da gledamo neke omiljene scene u omiljenim filmovima. Eto, tako da tu sam se trudila da budem spremna, fokusirana, ali da ostavim prostor za neku improvizaciju. Ja sam li položila kurs, Herr Kraus? Dozvolite da vam predstavim moju saradnicu, Fraulein Vera Pešić. Drago mi. Ovo žena je opasan agent Reich. Jutro će promeniti sve je jedna od mojih omiljenih uloga i serija, ali to je upravo zbog teme kojom se serija bavi. I mislim da se reditelji Vladimir Tagić i Goran Stanković na najbolji mogući način uklopili celu priču jedne generacije, gde jedna od glavnih uloga igra i grad Beograd. I to je ono što nije se desilo da se ponovilo do sada, da postoji neka slična serija, ali nije to ni važno. Važno je da smo uspeli da učinimo
nešto i da približimo i drugim generacijama, ne samo ovih koji su približni meni, nego i starijima, šta su ti problemi danas koje mlade muči, kako mladi ljudi žive danas. To je moj čaj. Mama, to su mi tvoji doneli s Tajlanda. Ne, to su nama doneli. Prosto ti mrziš čaj? Ne, ne mrzim čaj, ja samo ne pijem tako često kao ti. Okej. Uzmi čajnik. Postoje neke stvari koje ne umemo da objasnimo, ali osjećamo. Sad pričam evo kao neko ko je samo publika, da nisam glumica. Nekada i ja kada pokušavam da objasnim zašto mi se neko delo dopalo i zbog čega je neki film ili predstava ili knjiga uzbudljiva, to ima možda veze sa tim kako se trenutno ja osjećam, koje me teme zanimaju, da li je to nešto što je blisko meni, ali ima i sa onim što je neuhvatljivo i što je samo tako moglo da bude. Ja ne mogu da zamislim da je neko drugi igrao tu ulogu ili da je neko drugi pisao tu priču baš na taj način kako je pisac u nekom, na primjer, romanu ili drami. Tako da su to neke slobode koje se ja trudim isto da u pojedinim trenucima, ali to su stvarno trenuci, dosegnem na sceni ili u kadru. I da se odvoji malo, jel, sve od nečega što je dogovoreno, isplanirano, od strahova, od očekivanja, od treme, uzbuđenja, da se samo malo odvojim od toga i onda to postane nešto što je, ajde tako bih, ako ćemo reći, umetnost. Ja to zovem odmor. Odmor od neke teme, odmor od neke scene koja je bila teška i emotivna možda, zahtevna, da li fizički ili to emotivno. Ali, s druge strane, mi svi znamo da je to dogovoreno, znamo s kojim sredstvima se služimo, znamo kada neke mehanizme pokrećem u sebi da bi proizvela nešto što je emocija, na primjer. Znam i taj mehanizam je da se odvojim od te teme, da sam sa nekim svojim dragim ljudima, da o tome malo neko vreme ne mislim i spakujemo neki lep kofer uspomena i saradnje, da ne doživljavam ništa tako preozbiljno. A čitala sam i one knjige što si mi rekao. Najviše mi se dopao Sherlock Holmes i onaj književni list, Bosanska vila. Andrić je tamo pisao. Znam. Ona ima nešto od mojih ljubavi. Davno, toplo i lijepo. Ona podsjeća na sarajske sumrake kad... Jablanovi sjaju crvenim zlatom, kao vitke i ponosne žene. To je, ajde da kažem, da iskoristim pun potencijal možda ovog nekog svog mikro sveta, života koji ja sada živim. I da, uprkos nekim normama i s kojima se slažem ili ne slažem, da ostvarim taj neko svoje polje u kojima, apsolutni potencijal sebe kao ličnosti. I da to kakva sam, ne savršena, ali baš kakva jesam, da mogu da prihvatim sebe i da, mislim da bi onda mogla budem bolja i za drugi i svetu koji me okruže. Nekada sam srećna što samo mogu da... što sam zdrava i što... dišem i što imam mir neki svoj. A onda pogledam šta se dešava na ovoj planeti Zemlji, u ovom svetu i ti ratovi i ta stradanja. I to me jako uznemiri, potrese i poprilično sam besna zašto ljudski život ne vredi ništa.
to su neke sada, ajde, teme koje me trenutno muče i o kojima mislim. Tako da, to je sve balans jedan. Eto, život je nepredvidiv, ali je važno da... Važno je što sam sad to izgovorila, da me to muči. I to je nekada dovoljno i važno da kažemo šta nam smeta i šta mislimo da bi trebalo da se promeni. Mislim da je za svaki narod kultura duh, jel, ono što hrani naš duh. Ne možemo živeti bez hrane, jel, ili bez vode, ali s druge strane naš duh ne može da živi bez umetnosti i kulture. I zato mislim da je za svaku nekako, ajde da kažemo, razvijenu zemlju važno da neguje te vrednosti i to se osjeća, jel. Tako da, ja se trudim da dam svoj maksimum u onom polju u kom ja mogu da delujem, da ukažem i pozovem na ovo da se malo taj duh nahrani, jer se onda čovek mnogo, mnogo bolje osjeća. Kako vi hendlate tog Dragana? Sad ga Gigo drži na distanci. I šta kao, niste neki veliki domoljub, a strancima doslovno zemlju prodaje? Nisam bila najbolje društvo. Meni pričaš. Rekao si da hoćeš vidjeti iz planine. Ja jako volim svoje bliske ljude i volim da se družim i volim da proživim neka nova iskustva sa svojim dragim ljudima. Volim nekad i da se osamim i to sam naučila evo za ove godine, da znam da kažem sebi šta mi prija, a šta ne, i da ne idem kad sam u tom bar vrtu, da ne idem protiv svoje volje negde gde ne želim ili nisam trenutno raspoložena za to. Tako da ga čuvam, negujem i jako sam zahvalna na tome što imam. Mislila sam, nemam pojma, ono, kad se uselim ovde nešto će se promeni, ali... Ne mogu više ovako, stvarno ne mogu. Biti svoj i biti stvaran onakav kakav jesi. I prihvatiti sebe, jel, sa svim svojim manama i vrlinama. I truditi se da napreduješ. Ja sam poprilično samokritična sad kad je vezano za profesiju. Ja stalno od sebe očekujem nešto novo i nešto drugačije. I u tom smislu bih voljela tako da se nastavi. Uvek mislim da nije bilo dovoljno, da može bolje. I eto, za mene je ta neka različitost i različite iskustva bi bilo nešto gde bi ja jednog dana možda mogla kažem da sam se ostvarila u tim nekim svojim idejama i zamislima. Ajmo da igramo! Pusti, ne znam ti ja ovo. Možda će posle neko kolce da odsviraju, a? Ajmo, nemoj da ste seljanke! Šta je, gospođice iz Hollywooda možda? Ja bi stvarno plesala, Vera, nego... Nešto mi glupo bez muškog. Pa šta ti je, pa vidi koliko ih ima. Prilepit će se neki. Mi smo pod reflektorima, a sa druge strane nekada se bavimo temama koje su jako osetljive ili tumačimo likove koji su u nekim važnim životnim situacijama. I tako da, ali mislim, s druge strane, se mi naučimo da kroz te reflektore, kroz tu izloženost budemo najviše, najiskreniji, jel, i najistinitiji. Ja odvajam to što znači javni život, javna ličnost i ovaj neki segment biti uključen, jel, u neke druge iste sfere. Javnog života ja najviše volim da sam u ovome čime se bavim i da kroz svoje uloge i sadržaje kojima govorim kroz uloge, kažem nešto i u svetu i o svom okruženju. Konačno i onda sažem. Da mi nije žao? Ne, pa zašto bi mi bilo? Upravo si, on je dosta stari i... A kojem se to ženi?
Nije vedla gospođa Sandara? Ne, ne, ne. Nekom Beograđankom. Mnogo je lepa. Brat mi je rekao. Idem ja. Vidimo se. Kad sam bi bila mala, ono, kad bi nešto pomislila, želju, samo da budem srećna. E, sad sam to definisala da je to negde samo da budem zdrava. Pa onda to se nekako i menja u odnosu na neke okolnosti životne. Ali sreća je taj neki neuhvatljiv trenutak, kratkotrajan. I onda je važno znati, prepoznati ga i čuvati i nositi sa sobom. I kad nije sve tako na izgled srećno i radosno. Tako da za te neke male neuhvatljive sitnice se mi vezujemo, živimo i priželjkujemo ih, jel, svakog dana. A za mene je sreća stvarno u nekim sitnicama. I kad nemam ono detinje više, što sam sada srećna, ali s druge strane su to možda neki susreti ili sa publikom na sceni ili na kafi sa bliskom osobom, gde stvarno pomislim koliko sam srećna i osetim to.